Kad ste obnovili te povrede? Pa tad, posle 98. kad sam pala. Znači, od 20. godine pa do 98. Do 27. da. Od 20. do 27. Ste mogli da... Da hodam bez štaka, normalno, išla sam i u grad, znači do grada, vraćam se sve. I posle, kad sam imala 27 godina, pala sam, šipka mi se iskrivila unutra i onda su me poslali na Banjicu. I tamo su mi rekli, može malo da je čuknu, da se ispravi, ali kaže, možda se opet iskrivi, pa ne daj Bože, rekao, da izađe iz noge i da se to ko zna šta bi to onda bilo. Ja sam rekla, ništa vadite, kako čukanje. Ako će opet da se iskrivi, mislim, koja je poenta. I samo su je izvadili. Ali doktor mi je rekao da mora da pazim na težinu. I posle toga jeste mogli da hodate? Pa jesam. Jesam s jednom štakom. S jednom štakom, znači sve sam hodala. S jednom štakom i posle sam imala 2013. Prelom u roku od 3 meseca. Nadkolenice i kolena. Pala sam nekako tu u sobi, špagu sam napravila. A drugi put sam pala, to je drugi put, a prvi put sam pala tamo, bila sam na nekom seminaru u Novom Sadu i sad nisam videla da ima stepenik i onda sam potklekla s tom nogom i onda je i onda se koleno je na prslu. Zato što oba kolena savijam 30 stepeni. Hoću da vas pitam, jeste pokušali da normalno živite? Jeste radili negde? Jeste imali nekoga? S kim ste živeli? Sama. Od 2000. ja živim sam. I snalazim se kako znam i umem. Od 2000. Od 2000. To je rođeni ste, kako rekao ste? 69. 70. najbolje godine. Da. I ovo poslednje. Jesu vama konstatovali da su vam kosti slabe? Da, oni znaju, već im je poznata moja bolest. Mislim, to je jako retka bolest. Ali mi je poznato to. I kad sam... A koja je to bolest? Osteogenesis imperfecta. Znači, ima 3 vrste. Ja sam ona što se kaže pod navodnicima najlakša, znači najbolja. Znači, najlakša u smislu, one dve su da su krive skroz kosti i glava i kičma, da ne može čovjek da se kreće. Vama je napalo samo noge? Da. Mislim, imam ja, meni je celo telo u tome, ali samo sam noge lomila. Ali sad 2021. sam polomila ruku, jer sam pala ovako na... Saprala sam se i pala sam na ruke, ali dosta je imao kamičak i onda sam polomila tu kočicu. Jeste nekad radili? Jeste bili zaposleni nekad? Pa radila sam na crno. Pa od čega ste živeli? Pa imam... Majka mi je obezbedila dok je bila živa tuđu negu. Išla sam stalno na tu komisiju, da li da mi produže, da li da mi ne produže. I onda je neki doktor, ja se stvarno ne sećam, sam bila mala, rekao, ajde da ne mučimo ovo dete, napisat ćemo joj da doživotno prima tuđu negu. Znači, sam druga kategorija. I koliko primate? Pa zajedno sa porodičnom penzijom primam 30.000. Ali to je, neko bi rekao, za tebe jednu taman, ali nije. Ja nije, sigurno nije. Pijem lekove, plaćam račune, treba da jedem, znači,